Ratovatelji ove skromne hiže, ljubitelji dobre kapljice, dobro nam bi došli u ove lijepe gorice naše da proslavimo našeg rođendan, imendan našeg lijepoga svetoga Vinka. Vi znate šta je danas? Da. Sveti Vinko je. Danas se počinje onaj prvi res u goricama. Prvi radovi u Vinogradu. I onda određuje berbu. Kako bi res napravimo, tako će biti. Ipak, mogu vam reći, svetom Vinku se moramo zahvaliti. Znači, lijepo smo ga prošle godine našli. Proslavili, ispratili i dobar rod je bio. Da. I dobar je rod bio. Tako bio. Da. Da, da, bio da, da. Mogu ti reći, Sveti Vinko, ja sam s tobom jako zadovoljno. Vinka Cetinski je rekla tako. Podrum je pun lijepog vinčeka i dobre kapljice. E, sad mi zanima, dragi naš Vinko, šta ćeš ti nama ove godine donijeti? E, neke lijepe stvari, vjerojatno, nadam se. Napravit ćemo. Ajde, ne je to ruke, nemoj to možeš. Možno je Vinko. E, druže Vinko, da. Ajde, na godinu. Evropskoj uniji. Da. Uvodiš nas u Evropsku uniju, ajde. Mogu ti reći ovako. Dođe, budu ozbiljni na Vinko. Dragi moj, pazi mi sa u pitanju, molim, možda, nemoj me prekrati. Dragi moj bi Vinko. Dragi moj sveti Vinko. Svake godine smo obilježili ove godine i za sve u našem domaćinu. Ova godina nam je specifična, jedna posebna, mogu vam reći. Ja mislim da je ova naša vlada je konačno prokljuvila stvar da treba iskoristiti svece da bi procvala, kako se ono kaže. I koristi naše dragog Vinkevca da nas uvede u Evropu. Drug Vinko mi očuje. Jer znači da ćemo, pazi, on nije zavijela, pazi. Jer znaju oni lijepo da ćemo mi danas protiv Vincekovo i da ćemo, pazi, pod malo drogom i alkoholom izglasat ulazak u Evropu. A se otvrst Vinko kaže, jebite se, sad vam je kasno. Moram mi gledati kako vidiš da ćemo u Evropu. Pa jesi to pametno. I... Vino na usta, sad je. Vino na usta, neko da čuje se pjesma do Jadrana. Vino na usta, neko da znaju svi da si me odbila. Dragi moj, nastavljamo ovdje. Sveti Vinko. E, druže Vinko. Mogu ti reći da smo prošle godine imenovali novog podrumara našeg kuma. Druga. Vinopiju. Vinopiju, zamisli Vinko. Vinopiju. Ali mogu ti reći, prešao već na vino. Ovo pije vino samo na vrlo. Sustva ga tako vino. Da kaže, ja sam se izlječio od kad pijem vino. Pa. Natero me u ranim 70-ima da pijem vino. Mogu ti reći, sveti Vinko, ti radiš velika čuda. Vidim kako prepravlja ljude. Da. Vodi u prava vremena i tako. I vodi brigu od njegovu zdravu. I vodi brigu od zdravu čak. Da. Ko doktor Rubala. Tako da, dragi. Ko doktor Rubala. Radi čuda od čovjeka, napravi muda. Ali, dragi moj sveti Vinko, nismo im bez veze izabrali njega za kuma. Preko veze. On je penzioner. To je jedina sigurnost primanja svaki mjesec. Mi smo to pre predvidjeli već, jel tako je to predviđene? Tako je. Ipak imamo fešte, ipak dešavaju se normalno, malo su skromni, a to duša nema veze. A reka pustica, da ste moju kubačicu objasnili, ti bi morao podrum iznajmiti, jer ne bi imao kud metat vino, tako da. Kak si visi? Ipak, dragi moj Vinkec, pa vinograd nije bolje, to visi. Pa kažem, tak ti visi. U travan i racek nije njegova kubačica. Daj, daj, vino, daj, da me navivam. Večera će vešta biti, i tu će se vino piti. Daj, da me navivam, da me navivam. Danas nešto psovat. Vino, vino, vino.
Klečka. Ajmo, Klečka. Hajde, već vas to zalije. Dragi moj Sveti Vinkec, molimo te za našem dragom domaćinu ove godine, kao ja, da obasjaš ovo Vinogorje suncem, da mu ova lozica rodi lijepo, da doneseš obilje groža i da grožnje bude kupet ovih kobasica, ovako dugački. A mi ćemo tvoje ime uvijek slaviti. Klečka se rasplako, jebote. Saljevati. Da. I da ne budeš u minusu uvijek. Ajde. Za tvoje ime dan, pola čaša me ispijam i pola čaše trse zaljevam. Pola pijem, pola šarku, jebote. Nemaš ni kruru, kak? Nemoj proljevat! Pa mama, mora zgali mora se, mora, mora. Olko kapljiča, olko me. Nemoj, Željko, ajmo svi malo pomalo. Željko, nemoj Željko, moramo zaliti. Nemoj polovicu mi dalo. Bolje se guli. Nemoj dalje. Šteta vina, nemojte više. Pa neće nagodno biti tako da ne znam. Koja kam je u slušavamo u ime oca a to je radi obreda da Jursi ko nikad nije i duha svetoga svetoga još malo da nađem amen samo malo vola pazi ovo je dođe amen amen dobro je pazi gledate tu i gaza kako to režeš dragi moj dragi panče kaže dobro pa nek sokovi od naših vincekova od tvog korena preko ovog lozice ovog panja krenu preko lučice pa preko reznika pa sve do rodog pupa i neka nam donesu ženu da mi žena bude sočna puno, to i puno kapica dobrog vinčeka neka donesi grozdića ali za svaki slučaj Darkom da pusti vodu e moramo ne zaboravio sam reći bit će vinče koje jeftinije dečki PDV na komunalne naknade se skida na vodici i tako dalje. To 10% i tako će biti cijena malo niža. Dobro je, dobro je. Ne, skida se, skida se na komunalne naknade. Skida se, koji su dodali 25%. U svoje ime, ajmo, živjeli!